Idemo na ulice grada Beograda da vidimo gde se nalazi naša ekipa. Jovane, dobar dan, dobar dan. Gde si? Dobar dan, dobar dan. Da, mi smo i dalje u Beogradu. Trenutno se nalazimo u jednoj sportskoj sali na Voždovcu, a razlog tome je došli smo u posetu jednom mom sagovorniku, gospodinu Borivoje Staniću. On je učitelj, master Sifu, jedne borilačke veštine koja se zove Wing Chun. Borivoje, šta je to Wing Chun i odakle nam dolazi ova borilačka veština? Wing Chun potiče iz Kine. Jedna je od grane Kung Fua, u stablu Kung Fua. Nastala je pre oko prilike 400 godina, napravila je žena. Žena je razvila ovu veštinu, što je najbitnije, i kasnije se širila tako što je išla s kolena na koleno i došla je do legendarnog Ip Mana i kasnije do Bruce Lee-a. Naravno, veština je kasnije došla nekih 80-ih godina kod nas u Jugoslaviju. Doneli su je Branimir Šegvić i majstor Božidar Grabešek. Naravno, kasnije tu tradiciju je nastavio moj učitelj Dejan Mikić i ja to nastavljam dan danas. I koliko je vremena potrebno da postaneš sifu, to jest da imaš zvanje učitelja? Otprilike nekih 7 godina je potrebno da se dođe do zvanja sifua i naravno veliki napor, trud. I ovde je sa nama jedna lutka, a šta ona predstavlja? Ona predstavlja našeg sparing partnera. U Shaolin hramu pre nego što je spaljen postojalo je 108 drvenih lutaka i kasnije kada je hram spaljen, žena koja je razvila veštinu je napravila ovu jednu lutku i na njoj imamo 108 pokreta. Jer možeš da nam demonstriraš njih par? Naravno. Dobro. A sad ćemo ekskluzivno za naše gledalce da demonstriramo kako bi izgledao jedan pokret. Samo odbrane, može? Može. Dobro, okej, okay. Spremni. Okej. Dobro, i dalje smo živi. Super, hvala ti Borevoje. I za kraj pitanje, da li je ova borilačka veština samo odbrane ili napada? Ova borilačka veština je i napad i samo odbrane istovremeno. Hvala. Tako da se zasnimo na tome i da se odbranimo i branimo. Nije samo da se branimo, nego i da napadamo. Hvala mnogo, Borivoje, na tvom vremenu. Ako vidite ovog dečka negde u gradu, nemojte se puno kačiti sa njim. Toliko od nas za sada. Nadam se da ste uživali, a mi se vraćamo nazad vama u studiju. Mi ćemo u studiju biti nešto nežniji. Hvala, Jovane, najlepše. Hvala našoj ekipi.